tu posavetovao me šta treba, kako treba da uradim. Ja sam opet jučer poslušala to kako da se obučem, pa sam se posle sati po vremena presvukla, zato što mi nije bilo udobno u tome što je on rekao da treba da obučem. Tako da, mislim, ja ne mogu da promenim sebe, ja sam takva kakva sam, ja ne mogu da budem ono što drugi očekuju od mene. On je tu da me posavetuje, istina je da me savjetovao, je bio uz mene, znači, ceo takmičenje, cijeli godinu dana, koliko su trajale Pinkove zvezde. I hvala mu na tome, bio je više nego, više nego svi ostali zajedno koji su bili oko mene. Tako da cenim vrlo njegovo mišljenje i poštujem, i čak i kad nije u pravu, pokušavam da pronađem... U pravu sam. Da. On uvek misli da je u pravu, ali dobro. Ne znam šta je još bilo, ne zaboravila sam sad. Pitajte sad što ovo ćutara. Da, ja sam da kažem. Kupa će. Samo da kažem. Ja sam čula kada si ti zvala tako. Meni mnogo znači njegovo mišljenje. Šta ćeš da učeš? Da. Ja sam to čula. Meni mnogo znači njegovo mišljenje. On zna 99% stvari iz mog života. Sve što se meni dešava, znači sa svima, sa momcima, sa drugaricama, s onim na poslu, sve zna bukvalno meni i u svakom trenutku. Ja ne znam da slažem ni njega, ni bilo koga, njega pogotovo. I da hoću, ne mogu. Tako da, iskreno, nekad mi se to sviđa, nekad mi se ne sviđa, naravno, kao i svako dete, to što da radim. Što se tiče toga gde živim, ja...